Brak retko puca naglo. On se prvo utiša, utišaju se razgovori, utišaju se dodiri. Utiša se ona žena koja je nekada govorila otvoreno i smejala se bez zadrške. I jednog dana shvatiš da si u istoj kući, u istoj porodici, a da si nekako sama. Ne zato što nemaš porodicu, već zato što si se polako izgubila u njoj. Žene u braku često postanu sve osim sebe. Postanu stup, postanu organizator, postanu ona koja drži sve konce i dugo veruješ da je to ljubav. Ali dođe trenutak kada se pogledaš i ne prepoznaš ženu u ogledalu. Ne vidiš lošu suprugu, ne vidiš lošu majku. Vidiš umornu ženu koja je zaboravila kada je poslednji put bila važna. Sama sebi. Porodica se ne raspada zbog velikih grešaka. Raspada se zbog sitnih odricanja. Kada ćutiš da ne bi pravila problem. Kada propuštaš da bi bio mir. Kada gutaš suze da deca ne vide. I govoriš sebi, izdržat ću, proći će, nije važno. Ali svako to nije važno ostavi trag. I žena ne nestane odjednom, nestaje polako, dan po dan. Ali brak nije žrtvovanje bez granica. Ljubav nije da se izbrišeš. Prava ljubav počinje kada žena shvati da ostajanje ne znači nestajanje. Ostaješ, ali govoriš. Ostaješ, ali postavljaš granice. Ostaješ, ali ne gubiš sebe. I to nije sebičnost, to je odgovornost. Jer deca ne uče šta je ljubav gledajući savršene roditelje. Uče gledajući majku koja poštuje sebe. Porodica nije mesto gde je uvek lako. Porodica je mesto gde se vidiš ko si kada si umorna, kada ti je teško, kada nemaš više snage da glumiš. I tu se brak ili raspadne ili produbi. Ne zbog savršenih dana, već zbog iskrenih razgovora, jer porodica ne opstaje na tišini, opstaje na hrabrosti da se kaže istina, bez straha da ćeš biti ostavljena. Snaga žene u porodici nije u tome da sve izdrži. Snaga je u tome da znaš kada je dosta. Da zna kada treba da zagrli, ali i kada treba da kaže i ja postojim. Jer žena koja sebe izbriše ne spašava porodicu. Spašava je ona koja ostaje cela, koja voli, ali ne nestaje. Ako si umorna u svom braku, to ne znači da ljubav ne postoji. Ako se pitaš gde si ti, to ne znači da si loša supruga ili majka. Možda si samo žena koja je davala predugo, bez da je ikada bila pitana kako je. Zapamti ovo, porodica ne treba ženu koja se žrtvuje do nestanka. Porodici treba žena koja zna svoju vrednost. Jer deca ne pamte koliko si se odricala. Pamte kako si živela. Ne odustaj. Tvoja priča tek počinje.